u novoj epizodi. Pobogu, gledajte gde idete. Vi? Sudbina. Ona i dalje tvrdi da je videla komarca. Pa ima tu nešto. Mislite da ne znam kome je prodao? Kome je cinkario? Moja luda čerko, na šta li si spala? Imalo i dete da ti radi. Biće još dobro što je abortirala. Šta ti je? Šta ti je? Igra sudbine. Ponedeljak u 20. Premijerno na Prvoj.